Pozdrav svima, ja sam Đorđe i dobrodošli na kanal Lične financije. Dan po dan i prođe nama cela 2021. godina, a boga mi skoro će i ceo januar. Tako da mislim da je idealno vreme da malo napravimo jedan pregled ključnih parametara mojih ličnih financija. A pre nego što nastavimo, hteo bih da se zahvalim brokeru Freedom24 na sponzorisanju današnjeg videa. Ukoliko želiš da otvoriš nalog kod ovog brokera, obavezno iskoristi link u opisu videa, u tom slučaju dobijaš prvi mesec bez bilo kakvih naknada i ukoliko imaš više od 25 godina, dobijaš jednu besplatnu akciju. Hajde da krenemo od najosnovnijih stvari, a to je stopa štednje. Stopa štednje nam pokazuje koliki deo naših prihoda uspevamo da zadržimo za sebe. I kao takva je jedan od ključnih parametara naših ličnih financija i stručnjaci preporučuju da mi pratimo našu stopu štednje. Preporuka stručnjaka je da stopa štednje iznosi najmanje 15% u onom periodu kada gradimo naše lične financije, to jest da 15% naših prihoda investiramo i štedimo, te da ćemo tako najlakše doći do neke finansijske nezavisnosti. Naravno, ukoliko mi možemo da ostvarimo i veći procenat od ovih 15%, to je apsolutno ok, ali znam da je 15% poprilično izazovna cifra za sve nas. Što se tiče mojih ličnih financija, ja sam postavio sebi za cilj da pokušam da uštedim 50% svojih prihoda svakog meseca. I to je ova crvena linija na grafikonu. Ideja je da što više novca investiram, kako bih što pre razvio svoj investicioni portfolio. Kao što vidiš na slici, ovaj cilj nisam uspeo da ispunim u avgustu, dok je u septembru bilo jako, jako blizu. Čak i uz najbolje budžetiranje se može dogoditi nešto nepredviđeno, tako da se ne treba stresirati oko malih pojedinačnih stvari. Kada pogledam celu godinu kao celinu, moja stopa štednje je bila 61,3%, a to sam uspeo da ostvarim pre svega uz pomoć budžetiranja i planiranja troškova, a naravno i uz pomoć dividendi koje sam reinvestirao i na taj način dodatno povećao stopu štednje. E sada, nakon što sam novac sklonio sa strane, što je verovatno i najteži korak u upravljanju ličnim financijama, sada je došao na red da taj novac nekako i zaposlim. Ukoliko pogledamo kamatne stope na štednju po bankama, apsolutno ne postoji nikakav razlog, niti bilo kakva nagrada za to da mi ostavimo naš novac u banci i da ta banka investira taj novac i da uzima prinos od njega, a da nama da 0,0001% ili koliko već. Ukoliko moj portfolio posmatramo kao celinu, vidjet ćemo performanse kao na grafikonu ispred tebe. Na slici je crvenom bojom prikazan prinos ETF-a koji prati indeks S&P 500 i koji ja smatram reperom naspram kojeg ocenjujem investicije, dok je zelenom bojom prikazan prinos mog portfolija kao celine. Kao što se vidi na slici, tu negde oko sredine godine je moj portfolio beležio rezultate iznad tržišnog proseka. I ovo pozitivno kretanje je trajalo negde do novembra, kada se desila prva naznaka povećanja kamatnih stopa. I o ovome smo već pričali, tako da ne bih ulazio baš u previše detalja, ali određene pozicije u mom portfoliju su posustale i zbog toga je moj portfolio na kraju završio ispod tržišnog proseka za celu godinu. Ono što je možda kontradiktorno jeste da se meni ova situacija izuzetno sviđa, zato što mogu na konkretnom ličnom primjeru da vam pokažem zašto praksa preporučuje da se u portfoliju drži jedan ETF ili eventualno par ETF-ova i da se ne biraju pojedinačne akcije. Jer ukoliko pogledam moj portfolio, upravo ovaj gubitak do indeksa, ovu negativnu razliku, su upravo načinile te pojedinačne pozicije gde sam ja pokušavao da budem pametan i da nadmašim indeks. Tako da, ja ću definitivno pokušati u nekom povoljnom trenutku, ko zna kada će to doći, da izađem iz ovih manjih pozicija i da kapital preusmerim na ETF-ove koji su zapravo glavni stub i glavni oslonac mog portfolija. Tako da, u svemu ćete biti obavešteni kako to vreme bude dolazilo. Definitivno mislim da to neće biti uskoro zbog ovih
zbog ovog rasta kamatnih stopa, zbog pada cena na berzama, tako da ko zna, ovo će možda biti za, čak i za nekih godinu dana, ali u suštini imam plan da izvršim malu rotaciju u svom portfoliju i da napustim te manje pozicije koje mi vrlo verovatno neće doneti nikakav prinos. Tako da, drago mi je što mogu na ličnom primjeru da ti pokažem da je portfolio od jednog ETF-a ili od samo par ETF-ova apsolutno dovoljan i da nema potrebe previše komplikovati. I sada je red da povežemo sve ove delove i pogledamo kako se kretala moja lična neto vrednost tokom 2021. godine. Sivi stubić sa leve strane predstavlja tu početnu vrednost na početku godine, to jest 1. januara. A tamno-zeleni stubić sa desne strane predstavlja krajnju vrednost 31. decembra. I ovaj rast je iznosio 78,7%. Što je van serijski rast u odnosu na neke prethodne periode. Ali, hajde malo da raščlanimo ovu cifru na pojedinačne efekte. Moja štednja je direktno doprinela rastu lične neto vrednosti u iznosu od 49,8%. Znači, to je onaj moj konkretan doprinos, ona štednja koju ja izdvajam svakog meseca. Zatim, primljena dividenda i reinvestirani kapital od kapitalne dobiti su doprineli sa 7% i na kraju rast vrednosti portfolija, odnosno onaj nerealizovani dobitak, je doprineo sa 21,9%. Sa obzirom da sam ja još uvek relativno na početku svog investicionog puta, smatram da 5-6 godina i nije toliko puno kada posmatramo investiranje, pošto su investiranje dugoročna igra, smatram da u ovoj fazi i dalje moji doprinosi najviše utiču na rast moje lične neto vrednosti. Kako vreme bude odmicalo, smatram da će reinvestirana dividenda i rast vrednosti mog portfolija preuzeti i da će oni biti dominantniji faktori, ali svakako to ostaje da vidimo. U svakom slučaju, ja ću se truditi da investiram koliko god mogu i da doprinosim tom rastu koliko god mogu kako bih ubrzao ceo proces. Naravno, ono što treba naglasiti jeste da ono odakle će dolaziti ti pozitivni faktori zavisi od izabrane investicione strategije. Naprimer, da sam izabrao da budem čisto dividendni investitor, tada bi najveći deo mog rasta dolazio od reinvestirane dividende. Sa druge strane, da sam izabrao, recimo, one tech kompanije koje ne isplaćuju dividendu, tada bi najveći deo mog rasta dolazio od nerealizovane kapitalne dobiti, pošto te akcije ne isplaćuju dividendu, ali njihova vrednost raste mnogo brže od ovih običnih akcija. Tako da, sve ima svoje neke prednosti i nedostatke i u suštini sve zavisi od izabrane strategije. Tako da je jako bitno da na početku odmah znamo šta da očekujemo i kako sve to da analiziramo i ispratimo. Na kraju, hteo bih da ti kažem da praćenje stope štednje, praćenje troškova, praćenje rasta lične neto vrednosti za mene imaju veliki motivacioni značaj i ja sam, da kažem, mnogo zadovoljniji sobom kada vidim da moje financije napreduju iz perioda u period. Tako da, pored ove motivacije, ove aktivnosti takođe mogu pomoći u tome da identifikujemo koja oblast naših financija nije u redu i na čemu bismo trebali prvo da radimo kako bismo sve poboljšali. U svakom slučaju, da ne dužim mnogo, želim da ti se zahvalim na video. Ukoliko i ti želiš da poradiš na svojim financijama i ukoliko ti trebaju alati kako bi, da kažemo, mnogo lakše sve ovo bilo dovedeno u red, preporučujem ti da pogledaš moj kurs i moju knjigu 10 koraka do finansijske nezavisnosti, s obzirom da tu, pored nekog teorijskog znanja, dobijaš i praktične alate kojima ćeš mnogo lako srediti svoje financije. U svakom slučaju, za kraj želeo bih da se zahvalim i sponzoru današnjeg videa, brokeru Freedom24. Ukoliko želiš, možeš otvoriti svoj brokerski nalog klikom na link u opisu. I naravno, hvala i tebi puno na gledanju. Vidimo se uskoro na ovom videu. Pozdrav!